Da, poštovani gledaoci, nastavljamo naše jutarnje druženje. Pričat ćemo o zanimljivoj temi, pre svega o cvetnim esencijama. Moja i vaša gošća Ružica Bogićević, holistički terapeut. Dobro jutro. Dobro jutro svim gledaocima Stare Pazove. Dobrodošli. Hvala. Jeste dobro putovali? Prvi put ste u Staroj Pazovi? Prvi put sam u Staroj Pazovi. Divno vam je mesto. Ono što sam do sada uspjela da vidim. Dobro, kažite mi, Ružice, što preporučujete? Evo, vrućina danas 38 predviđaju. Ove temperaturne razlike jako loše utiču na hronične bolesnike, odnosno i na zdrave, a kamoli na bolesne osobe. Da li tu floriterapija može da nam pomogne? Može da pomogne zato što su visoke temperature prosto stres za organizam, naročito kad je velika varijacija u atmosferskom pritisku i u temperaturi. Postoji Bahova cvetna esencija koja se zove Rescue Remedy i koja u ovakvim situacijama pomaže da se oni negativni efekti visokih temperatura koliko toliko ublaže kod nesvestica, kod temperatura i kod tog stanja stresa koje kod nekog izaziva vrućenje. Dobro, evo kad smo već kod stresa, znači može cvetna esencija da nam pomogne da ne budemo toliko neraspoloženi, ljuti, besni, da budemo staloženi koliko naravno, je to moguće. Naravno. Cvetne esencije su u stvari vrlo neagresivna metoda isceljivanja i svako od nas ima nešto što doživljava kao stresno, što je potpuno različito. Ono što nam ostavlja prostora, to je da shvatimo šta je to, da s tim lakše izađemo na kraj, a da budemo radno sposobni. Znači, bilo šta što podrazumeva antistres u cvetnoj terapiji je nešto što nam ostavlja prostora da možemo da funkcionišemo normalno, a ne da nam zbog toga što smo pod stresom učini samo to da smo smireni, ne reagujemo brzo i bistro na ono što jesu naši dnevni zadaci i da nam se spava, recimo. To je sistem prirodnog. Lečenja, evo ovde čitam, smanjuje stres, bol, poboljšava san, reguliše apetit, ubrzava proces zaseljanja rana, smanjuje negativne efekte, mnogo toga, hormonski disbalans, sterilitet. Sve što spada u psihosomatiku, a u suštini. Cvetne esencije su podvrsta homeopatije. Ono što spada u našu oblast jeste to da pomognemo klijentu da pronađe mentalni ili emotivni uzrok svog fizičkog stanja. Jer utičemo na ono što je uzrok, a ne prvenstveno. Tražimo uzrok. Znači, ako nekog boli glava, mora da postoji mentalni ili emotivni uzrok toga. Zašto? A ne samo da bol prođe. Šta su težite u ruci? To su cvetne esencije za tremu od javnog nastupa. Niste, jeste popili malo ili? Jesam, naravno, jeste, i dobro. Opet ću. I sad trema nestaje. Pa bolje mi je. Bolje vam je. Evo, recite mi, ovdje imamo neke cvetne esencije, ali tako, bagrem, bela breza, ali tako, bela rada? Da, to spada u balkanske cvetne esencije, to je cela linija cvetnih esencija koje se prave od cvetova koji su sa autohtonog područja. I po mom iskustvu u praksi, brže deluju na nekoga nego što deluju, recimo, kalifornijske cvetne esencije koje dolaze iz Kalifornije i tamo se prave. To je vrlo interesantno, ta priča o voću i povrću, o ishrani, o cveću sa područja koje je naše i to što delimo s prirodom je se u praksi pokazala potpuno realno. Sve koristimo baš kako ste vi sad to uradili, ili tako? Da. Špricamo? Da. Na taj način? 4 puta dnevno. Po 4 postoje neke koje se kod povreda stavljaju kao obloge, ali to postoji način da se spreči otok, da se spreči crvenilo. Možemo da zalečimo i promenu sredine.
ako ne možemo da se priviknemo na neku sredinu ili tako, tu nam isto floriterapija pomaže. Moramo da se prilagodimo. To je naš životni put. Ako smo se našli u nekoj sredini, znači da nam je tu u tom trenutku mesto za neku našu lekciju u životu. Nekad to ne ide baš lako. Ne ide deci od promene sredine iz maminog zagrljaja u vrtić, pa postoje cvetne esencije koje pomažu da se nađe način da duša prihvati to kao nešto što je normalno. Postoje recimo ova zinija koja u cvetnom miksu pomaže da ljudi ne shvataju sve preozbiljno, nego nađu dozu humora u svemu tome pa lakše podnesu. Šta nam predlažete da probamo? Gledaoci sad možda sa nevericom ili već kako gledaju na ovo što vi pričate i o čemu mi pričamo, ali ovo zaista deluje, ja sam se i lično uverio u to. Šta nam predlažete da probamo, a nismo probali? Ili ako imamo neku tegobu, a možemo i preventivno? Najlepše je kad je to preventiva. Svako ima nešto što njemu predstavlja problem. Cvetne esencije pomognu da ono što imamo lakše podnesemo. I pomognu nam kod uvida šta je to što treba da uradimo da bismo to lakše podneli. Kad neko ima recimo problem sa viškom kilograma, on će dobiti sasvim drugačiju kombinaciju cvetnih esencija. Ali, recimo, ako ima problem sa viškom kilograma, pa voli slatkiše, to negde u prevodu znači da mu nedostaje način da iskaže svoju kreativnost, pa se kao jedna od esencija daje esencija koja pomaže da se, da neko bude kreativan, da potroši vreme i energiju i to što mu je dosadno, pa kompulzivno jede na neki drugi način. Svako ima nešto što treba samo njemu. Ja godinama ovo radim i nikad nisam napravila isti miks. Dobro, kakva su reagovanja? Šta vam kažu kada probaju, u stvari razmišljaju da li će i kako će, da li će to uopšte pomoći reagovati i kada pa, to uspe? Pa obično svi dođu zato što vide nekoga i promenu na njemu. Svi dođu zato što su videli rezultat rada sa terapeutom i cvetnih esencija na nekom od svojih bližnjih. I onda dođu zbog toga. Ja nekad imam osjećaj da više deluju na nekog ko ne veruje, nego na nekog ko veruje, ko je u toku, pa ima prevelika očekivanja. Ovo je tehnika koja pomaže da radimo na sebi. Nije čarobni štapić. Za sve postoji vreme. Mi dugo imamo problem. Ne može da se reši za dan, za nedelju dana. Nešto može da se oseti olakšanje. Neko ga oseti posle prve 3-4 kapi. U zavisnosti od toga šta je problem. Ja sam došla do esencije zato što sam tražila način da prevaziđem svoju anksioznost. I meni je vrlo brzo bilo bolje. Pa sam se zainteresovala, pa krenula da učim o tome, pa da radim i još uvek mi drži interesovanje. Mislim, puno iznenađenja zaista. I divno je kad se pomogne i detetu i bilo kom ljudskom biću da lakše podnese svoj život. Kako floriterapija deluje na decu? Kako možemo da pomognemo deci? Od bebe koja ima grčeve. Pa se daje cvetna esencija od kamilice i starog Betlehem koji je nešto što isceljuje traumu rođenja. Sad su porođaji sa indukcijom, pa je taj sami čin ipak nešto što je drugačije nego što je bilo ranije. Pa bebe lepše spavaju, pa nemaju grčeve, pa budu smirenije, pa se osjećaju voljenije. Preko dece koje imaju problem da prihvate novu bebu u porodici, pa su ljubomorni, pa se to posle reflektuje na druge oblasti u njegovom životu, na privlačenje pažnje, preko dece koje imaju problem s govorom zbog stidljivosti, preko dece koja
imaju problem da se prilagode odgovornostima i obavezama koje donosi polazak u školu. Imam divna iskustva sa radom sa decom kad su u pitanju ona deca koja bi se uvek radije igrala ili po prirodi pažnja nije usmerena i fokus dovoljno dugo da savladaju neku lekciju. Preko studenta koji su sad bili vrlo aktuelni zbog prijemnih ispita, zbog zamora od učenja. A šta kaže zvanična medicina? Da li ćemo dočekati da recimo floriterapeut bude doktor i predloži nam da probamo floriterapiju jesenci, a ne da pijemo lekove? Ja smatram da jedno drugom pomaže. Da se jedno drugom ne suprotstavlja. Zato i kažem da je ovo preventiva. Floriterapija kao znači, je reiki... možemo da pijemo lek, ali da pijemo... Naravno. Ovo radi na energetskoj bazi, na bazi vibracija. Lekovi imaju svoju funkciju na hemijskoj osnovi. Ovo to ne može da nam naškodi, može samo da nam... Ne može, zaista. Može da pomogne da lek bolje deluje, ali ne može da mu naškodi. Jedno drugom se ne suprotstavljaju. A gde možemo da vas nađemo, na Facebook stranici ili tako? Postoji i Facebook stranica, Facebook stranica Latica, udruženja terapeuta cvetnim esencijama. Postoji i Facebook stranica moja, gde ja volim da okačim neki fini tekst. Kad vas pitaju nešto, je li imaju neka pitanja? Da. Da. Šta vas najčešće pitaju? Vrlo često se dešava da su pitanja vezana za ljubavne probleme, za patnju, za nedostatak samopouzdanja. Šta im preporučujete? Koju esenciju? Ništa ne može da se preporuči tek tako bez razgovora. A, znači moraju doći na razgovor? Pola od cele priče jeste razgovor kojim terapeut pomogne nekome da se suoči sa onim što jesu. Znači mi dođemo, porazgovaramo i vi na osnovu priče i razgovora odradite koja će to biti esencija. U saglasnosti sa nekim. Moji prioriteti kao terapeuta mogu da budu dijametralno različiti u odnosu na to šta vi želite. I čak moje ambicije i to što ja vidim kao vaš kapacitet mogu biti drugačije. Možda je vama sasvim dovoljno da prestane glava da vas boli. Možda vi ne možete ni da zamislite šta znači funkcionisati opušteno, imati životnu radost i doživljavati život kao jednu veliku avanturu. Ja moram da pratim ono što vi želite. Jel možemo da najavimo neko predavanje uskoro? Ili je sad pauza? Od jeseni. Sad je pauza, svi smo na odmorima, na nekim radionicama, seminarima ili na moru, na planini. Od jeseni kreću predavanja u Holističkom centru Polje ili kod mene u prostoru. Od predavanja o esencijama preko predavanja o meditaciji i o nekim tehnikama za lični razvoj. Tako da, o tom potom. Jel vi uvek nosite svoju esenciju shodno situaciji gde idete? Ne, Rescue Remedy je esencija koja pomogne nekom uz put dok se kreće, recimo ženi kojoj se slošilo na ulici, pomogne trenutno da nema nesvesticu ili bilo šta. Ja sam tu da imam prvu pomoć. Desilo mi se recimo da sam na ručku u restoranu videla kako gospodina ujeda os i kako crveni ima. Naravno, sam morala da reagujem. Sa svojom esencijom? Pa da. Tako da. Imali ste tu kod sebe par esencija ili jedna? Ne, Rescue Remedy je univerzalna esencija za prvu pomoć. I šta ste tada uradili? Špricnuli ste na ubod? Ništa, prišla, rekla zinite, dajte mi puls, prsnula na ubod. On je prestao da bude u panici od crvene ose. Znate šta, njemu je pomogla esencija, a njemu je pomogla kad je vas video.
Njemu je odmah bilo bolje. Plus hvala. Esencija i to što ste špricali. Hvala vam. Ružice, hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala vama na pozivu. Pozdravite se u polju i nadamo se da ćemo u septembru moći da dođemo na neko predavanje i da uživamo i naravno da nam preporučite. Koliko, jel se zna uopšte broj koliko ima esencija? Osnovno su bahove kojih ima 38, a sve ostale esencije su nadogradnje na tu. Recimo, kalifornijskih ima 120, ima cela paleta esencija koje su samo na bazi orhideje. I svaka orhideja ima svoje mentalno stanje. A koliko nas košta to zadovoljstvo? Tretman, kontrola sa tretmanom Reikija koji pomaže u dijagnostici je 4000 dinara. I traje negde oko 2 do 2,5 sata. Dobro. Hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala vama na pozivu. Svim gledalcima savjet da cvetne esencije pomažu. Ako ne veruju, neka se uvere. Da. Ovo je bolje proveriti. Hvala lepo. Hvala vama, prijetno.